Mi smo u ovom trenutku spremni za dva klastera. Klaster 4, to je da pojasnimo, jer mislim da zavređuje to naši građani da znaju, to je po novoj metodologiji pregovora. U okviru klastera 4 on se tiče zelene agende i održive povezanosti. Tu su 4 poglavlja koje se tiču transportne politike, zaštite životne sredine, energetike i tih, da kažem, transevropskih mreža. Mi smo sve pripremili, dakle sve neophodne kriterijume, dakle za sva 4 poglavlja u okviru tog klastera. Spremni smo i za klaster 3, to je inkluzivni rast i kompetitivnost, to je čak 8 poglavlja, uključujući to oporezivanje o kojem je i predsednik, čini mi se, sinoć govorio, gde smo zaista u pogledu alkoholnih pića i drugih stvari koje su bile vrlo teške za nas, da budemo iskreni, da usvojimo i da implementiramo, ali smo i to uradili. Dakle, mi smo i tu spremni za svih 8 poglavlja iz klastera 3. Dakle, Srbija je uradila sve za 2 klastera, što znači klaster 3 i klaster 4, to su ukupno 12 poglavlja. Odluku će doneti države članice na osnovu izveštaja o napretku, koji sam pomenula, godišnjeg redovnog izveštaja, koji bi trebalo da evidentira gde smo u vladavini prava. To je ovaj klaster 1 koji smo već otvorili, gde su poglavlja koja su vezana za, dakle, reformu pravosuđa, borbu protiv korupcije, organizovanog kriminala, medijske slobode. Evidentirano je da imamo dosta stvari urađenih. E sad, bit će procena država da li ćemo otvoriti jedan klaster, da li ćemo možda, ako se oceni da ima i više napretka i bude konsenzusa i dva, mada mislim da je realnije u ovom slučaju da očekujemo, ja ne bih najavljivala, ali očekujem da neki korak ipak bude napravljen. Do kraja slovenačkog predsedavanja trebalo bi da po novoj metodologiji se održi međuvladina konferencija do kraja slovenačkog predsedavanja, na kojoj će onda države članice doneti odluku da li ćemo da otvorimo klaster, i ako otvorimo, da li će to biti klaster 4 ili klaster 3 ili oba. Ja lično smatram da bar jedan klaster apsolutno ima svih elemenata, mislim da i za dva ima, ali to je ipak sad stvar, vidite i sami atmosfere oko politike proširenja.